26. jul, Aranđelovdan, rezervisan je za Aranđelovački vašar. Na njemu možete videti svašta. A po kojim cenama i šta se prodaje, idemo da pogledamo. Kako ide prodaja zavesa? Pa onako, baš nije, ali dobro je. Šta je sada najmodernije i šta ljudi najviše kupuju? Pa kupuju sad je više bez zavesa. Verujte, bez zavesa više su. Pogotovo mladi. Koje su cene vaših zaveza? Pa znači od 500 do 1000. Reklo bi se najlepši rasadnik na vašaru. Odakle dolazite? Dolazimo od Kruševca. Kako ide prodaja i šta sve mogu ljudi da kupe ovde? Pa evo, mi smo izložili ovde robu, ima dosta izložena roba. Može se kupi ukrasne biljke, zimzelene i tako. Koje su cene? Cene idu od 200 dinara do 1500. To je najtraženije? Pa najtraženije je smarak struja za pored ograde. Koliko košta? 1000 dinara komad. Zasađena, može za kafiće i tako. Rasnik imao dugo 35 godina. Ko vam pomaže? To je porodična firma. Bez zlatnih ribica, papagaja, zečeva, nijedan vašar ne može da prođe. Razgovaramo sa... Ljubica Sazdanović. Odakle dolaziš, Ljubici, i šta sve prodaješ? Mi smo iz Čačka. Naša ponuda na ovom vašaru su životinje. Imamo male papagaje, velike papagaje, papagaje koji govore, koji spadaju velike papagaje koji jako dugo žive, imamo ukrasnu živinu, pačiće, morke, ukrasne zečeve, patuljaste, imamo kuce, patuljasta rasa, u pitanju je patuljasti pinč, imamo male kalifornijske crvenouhje kornjače i imamo ponudi jako veliki izbor akvarijumskih ribica. Najveće interesovanje je za male zeke, pošto izgledaju kao male plišane igračke. Pored toga, deci su zanimljive i akvarijumske ribice, papagaji koji govore, eto tako. Kakve su cene? Cene su pristupačne, budući koliko su u samoposlugama i ostalo, koliko su inače skupe cene. Znači, papagaja možete kupiti za dve paklice cigara, eto. Papagaj je 700 dinara od ovih malih, imate 1700 srednje i od velikih imate od 5, 6, 7 i 8 hiljada. Koliko su papagaji koji govore? To je nešto zanimljivo. Da, papagaji koji govore imate od 1700, u pitanju su nimfe, imate 5 hiljada, 6, 7 i 8 hiljada, to su Rozele i Mali Aleksandri. Postavljam da je deci najzanimljivije. Da, naš stand je najinteresantniji našim najmlađim mušterijama. Oni prilaze, maze, upoznaju se sa novim životinjama koje inače nemaju priliku da vide i tako. Znači, otvoreni ste za saradnju i dozvoljavate se? Naravno. Razumemo da je ovo u pitanju grad i da njima prosto ove životinje nisu na dohvat ruke svakodnevno, tako da pružamo i mogućnost da se upoznaju sa životinjama koje da sada nisu videli. Prodaja grančara je nešto posebno na vašaru. Pričamo sa... Jasno Bošnjaković, inače držimo grančarsku radnju Keramika Bošnjaković, iz Aranđelovca smo tu. Koliko dugo držite radnju i šta sve prodajete? Radimo jedno 10 godina sigurno, porodično se bavimo time. Imamo komplet upotrebnu i keramiku, znači posuđe, i ukrasnu za saksije, za dvorište, amfore. Kakve su cene i kako ide prodaja? Pa cene su iste, a prodaja kako kad. Zavisi kako kad, ali sve slabije ide kod nas inače. Šta je najprodavanije i vidim imate razne veličine ovde? Pa možda posuđe, eto, sada dominira, znači šerpe, lonci. Znači ljudi su zainteresovani? Jeste, za spremanje hrane, obično.